Pozdrav ljudi, evo ja sam se vratila, bili smo u prodavnici, malo se prošetali, popili kaficu, sad ćemo još jednu kaficu malo da odmorimo, pa idem da sređujem, da perem veš, mora, sad lep je dan, lepo vreme, pošto sam kukala za lepim vremenom, kukam i za lepim vremenom, kukam i za kišom. Imamo vode, vidite koliko ima vode, znači da se operu jednu dve ture veša, polako, da stavim gore na terasu da se suše ono. Nego evo ga Leo. Gdje si Leo? Šta radiš? On se ulenio. Evo lopticu, skroz je ogulio. Imamo još loptica. Imamo još loptica. Ne da lopticu. Skroz je ogulio. Skroz sam je ogulio. Ma ulenio se skroz. Evo toplo vreme i onda nije više tako živahan i agresivan. Nego vidim šta se dešava. Jutro si ja ustala, gledam gde je kamen i nema ga nigde. Obično sedne na terasu, da odmori malo, tiktokuje i tako to. Kada on sedi ovde na sred bašte, čupa oko rotkvica korov. Sve je počupao. Vidite ovo kako je, strava je počupao. Evo još malo ovde, to ću ja. Biće rotkvice. Biće. Dobre su. Ovde da počupam i ja malo. Bre, nemam šta da snimam ljudi, sve bre sredio čoveč. On je ovde upao u mašinu i samo ide. Evo su šargarepice, vidite kako su male. Ovo malo, to su šargarepice, ovo ne znam šta je. Ovo ćemo počupamo. Ovu travu da počupamo. Šargarepice su tu. Znači da sklonim ovo sa njih, da mogu da... Luk je super. On je počupao sve oko luka. Pogledajte ovo. Nema travka jedna. Znači luk je vrhunski. Ne znam zašto se suši ovde. To mi nije jasno. Ne znam zašto se suši, ali ajde. To je ono kad je bio onaj mraz i počeo da se suši i... Znači katastrofa. Da vidimo grašak. Ovde neću gazim, ja mislim da je niko patliđan. Nešto je niklo. Vidjet ćemo šta je. Neka raste, pustit ćemo. Ako nije niko, kad tad će nići. Grašak je super. Sve je veći i veći. Imamo ovde tu neke travčice. Lep je, baš je lep. Kod komšinice je za ovoliko visoči. Jel ona je nekoliko dana pre mene posadila. Ma ne mogu, ne znam šta da snimam ljudi, prelepo dvorište, sve ravno, evo pogledajte, sve do dole, sve smo sredili, vidite kako je sad dvorište, kad se sve lepo ošiša i to i onda sad samo travu jednom nedeljno, samo zg, nema ono više onog, dole onaj korov je sredio, što nisam ja mogla da ga iskorenim, ono. Sve je sredio. Znači vrhova. Ajde da vidim ovaj luk tamo, nisam videla kako ide. Pa fin je i ovaj. Nego mora pokupim ovu travu. Da stavimo tamo na kompost. Evo ga lukac, ovde bolje nekako. Ovde nije žut. Ovde bolje raste. Znači ovde bolje raste. Izgledamo ovde hladovina prijamu. Znači treba luk ispod drveća saditi. Njemu prija vlažno. Zemljište, hladovina i to. Jao, kako je lepo ovo cveće. Vidite ove. Kao bele rade. Male, vidite kako su lepi. Baš su lepi. Ništa, idemo malo tamo da se prošetamo još. Ljudi, ne znam šta da snimam, sve je sredio. Sve je sređeno, pogledajte. Ovde je procvetala perunika, jedna bela. To su te bele perunike, vidite. Kako je lep cvet. Pogledajte ove, kao dlačice što ima. Hoće da se otvori ili da ja otvorim. Otvorit će se ona sama. Prelepo. Kako je lepa izbliza kad je vidite. Znači, baš je lepa perunika. Ajmo tamo dole da obiđem trešnje, da vidim kako će trešnje. Ptičice, milina. Kamen nije sa mnom, malo tiktokuje.
Ovi neka ga neko odmori čovjek, ono. Ja njega ništa ne sjećam, sve sam. On je toliko vredan. A eto, u gradu je tamo, nije imao šta da radi. Znači, tamo, kako on kaže, kad si u gradu, ima svakakvih, ono, i onda moraš da budeš još luđi. I onda zato se on tako tamo i ponašao. Ove, ali ovde nema šta, ovde se poštujemo, razumemo se. Znači, sve se dogovorimo, ono, dogovor kuću gradi. I lepo, na lep način komuniciramo i to je super. Evo vidite trešnjice, vidite trešnjicu, kako je lepa. Da vidimo ovde, u šta ih je, pogledajte. Biće dobre trešnje. Sad mogu da priđem ovde trešnje, mada neke su propale, evo vidite, ovo je propalo sve. Ovo je sve propalo. Neće ih biti toliko puno, ali će ih biti. Da, ovde što je cvetalo, ovo se sve osušilo. Neke su se osušile, neke su tu. Vidjet ćemo kako će biti. Evo vidite ovde kako je lepo. Znači, jedva čekam trešnje, radujem se trešnjama. E da, on je ovde odsekao ovu granu, pa me pitao jutros kad smo išli do prodavnice da još odseče. Ja rekao, hoćemo ovo celo drvo da odsečemo, pošto vidite kako se osušilo. Pošto sam ja dobila testeru, onu donaciju, sad ćemo tu testeru da iskoristimo i onda ćemo ovo drvo da isečemo. Pošto ja imam i ubodnu testeru, pa ćemo polako da seckamo granje da ima za roštilj. Ono, ne vredi, nešto se osušilo i ovde taman da ima više svetla za ove, kako se zove, neke stvari da posadim sad. Znači, eto, to smo sredili. Ova kajsija, ne znam, ona je rodila, ali ona je prošle godine, evo vidite, kajsica rodila je prošle godine više nego ove godine. Evo ovde ima kajsija, vidite. Znači, ali te kajsije neće da uspeju iz nekog razloga, na pola, porastu na pola i samo se osuše, samo potpadaju. Znači, ne znam šta je s tom kajsijom. Meni su meštani iz sela pričali da treba da je prskam, ali ja naravno neću ništa da prskam. Znači, može da se desi jedne godine da ne rodi, jedne godine da rodi. Sve to zavisi, valjda. Kao što se desilo sa ovom kruškom. Evo, ova kruška ove godine rodila. Gde sam ono videla kruške? Znači, ima ih tu. Evo ovde. Pogledajte. Znači, ona prošle godine nijednu krušku nije imala. Znači, to je isto neki faktor sneg, nešto. Ova nije loša, neka ostane, ali ima malo kajsija. Znači, ova ima malo kajsija, slaborodna. Ona je i prošle godine slabo rodila. Znači, najbolja mi je bila ona prva. Ona prva kajsija je najbolja. Ne vidim ovde nijednu kajsiju. Sve su se osušile. Nema, ne. A evo su kajsije, evo. Ima tu, dve. Biće ako bude bilo deseta kajsija na njoj, super. Ako i one ne otpadnu, vidjet ćemo. Evo mi je krtičnjarka. Znači, za one koji ne znaju, ovo je biljka koja tera krtice i stvarno je delotvorna. Evo, nemam više krtica. Sećate se koliko ih je bilo. Znači, kao da su pobegle, kao da su otišle, nema ih više. Znači, sve je super. Ma, milin. Znači, što volim ja ovako da se šetam po bašti, ja kad ustanem, ono, volim da procunjam, da vidim kako su danas rotkice, kako je danas grašak. Sve ja to po 100 puta pogledam, uvek volim da obilazim. To mi je onako super. Nego da vidimo ovde, jel nešto niklo. E, ovde sam jednu rotkvicu slučajno iščupala, pa sam je presadila ovde. Nema veze. Nešto je niklo. Ne znam da li je to korov, evo ovde, vidite. Ili je to paradajz, trebalo je da nikne. Sad je već kasno. Opet ćemo imati u novembru paradajz, ljudi moji. Znači, šta da se radi? Ne veze. E, ovo ovde, znači ovaj deo, ja bi to sad okopala ovih dana i da tu udarim cveće i mrežicu da stavim preko. Ali evo, ima vode, a neće da pije vodu. Što nećeš da piješ vodu? Umoran si. Istina. Što nećeš da piješ vodu? A? Nisi toliko žedan, ali ti je vruće. Njemu je ova zimska dlaka sad.
Znači sad mu je ono, evo ga, odmah se češka. Maza jedna velika. Gde nam je beli? Juče i prekriče, 3 dana već za redom komšija kosi ovo dvorište i onda je on šturno. Leo, obesit ćeš se, pomeri se tamo. Ajde, ajde, lepo ustani. Šturno je tamo, negde i nema ga, ali je dolazio da jede. Videla sam ja da je jeo. Evo ga, Jorgovan. Inače, meni kameni svako jutro ubere neki cvet iz bašte i stavi mi tamo. Jutros mi je ubro Jorgovan i stavio u flašu, kako se zove, evo ti Jorgovan. On je toliko divan i osjećajan čovjek, to je neverovatno. Znači, on mene stvarno oduševljava, sve mi pomaže. Evo su mace. Gde si, Minji? Mačke, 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 mačke. Evo ga, Minji. Mačke, mačke. Ajde da se snimamo, ajde da se snimamo. Gdje si, mali? Evo, Mika i Miki. Mama i bebo. Gdje si, mali? Gdje si? Si se zakačio? Zakačio sam se. Evo ga i Jupi, naravno. Njih troje su najnemogućiji. Najnemogućiji ono. Da vidimo šta iza ima. Ja sam rekla kamenom da ne žuri sa poslovima, da ćemo ovo da sredimo. Znači, sad ćemo još malo, ali ovo sad se planira, znači, za koji dan ćemo i da krećemo. Znači, tako da, ono, opušteno. Vidjet ćemo šta nam dođe, kako budemo bili raspoloženi. Ali jedva čekam da krećemo zajedno, ja volim da krećem, meni to, pa vidjeli ste prošle godine, krećila sam ovaj ulaz, lepo sam ga okrećila. E, sad imamo velike valjkove, sad će to da bude lakše, brže će da ide. Znači, da sve prvo podlogu namažemo i onda da udarimo polu disperziju, to smo uzeli i bit će super. Nego moram da vidim još ove kajsije, ova kajsija rodila. Ova je neka sorta, kad bi mogla da je presadim, znači pogledajte koliko ih ima. Ona je i prošle godine tako dobro rodila, znači dobro je rodila, evo ovde vidite, ovde ove granje, znači najviše, vidite kako lepo. Vidite, sve do kraja i ovde. Sve do kraja. Mnogo je dobro rodila. Lepo je rodila. Znači, neću da je proređujem, neću da diram ono ništa. Evo i ovde. Skinem ove cvetiće da se lepo primi. Znači, ona je super rodila. Vidite ovde. Znači, ima, bit će kajsija na ovoj kajsiji. Sigurno jedno 2-3 kile. Znači, dobro se drži. I gore ima. Ali ja imam onu berljku što sam kupila prošle godine u Grodskoj, pa ću da poberem i to gore. Tako da, eto, ljudi, malo smo se prošetali. Novo, eto, šta smo videli, imamo peruniku jednu da je procvetala, sad će i ove ostale perunike. Sve sređeno, ne znam što da snimam, ljudi. Ali, eto, tako, lepo je, lepo je. A ovo šta je? Da li je ovo šljiva isto? Ili je višnjica? To je šljiva, šljiva. Vidite kako se zametnula jedna. Šljiva. Ovo je šljiva, a ovo je višnjica. Da, pobrkala sam, znam da mi je tu višnja bila. Ove su kisele, a su sitne, jako. Ali njih sam pobrala. Znači, stvarno je lepo. Eto tako, ljudi, malo smo se prošetali, popričali. Ljubim vas, pa se vidimo večeras u live-u. Pozdrav! Vum!